I Magdu pljunula, lamao se. Ali si ti vrištao, k'o da je tebe zašvalila. Magdo, Magdo, jel ima neko Blaženu Bekutan Maramiću? A ona dovde u blivu. Ovaj degenerik povratio po ženi Bog te još. I vidi Boškić, da ti kažem nešto. Ti ideš te govene dižeš. Sram te bilo. Ja sam mislio da ste čeličan čovjek. Ali neka se kaper sa Simke. Za ovog drugog bovana, da. Ali ti, ne. Ja sam se iznenadio. Dragane, on kad je počeo da podvriskuje. To je kao kolo srbijansko.